akcije i reakcije. Susreti u prolazu. U današnjoj emisiji nastavljamo priču sa Dejanom Dimitrijevićem zvanim NJVV Mita, čuvenim pesnikom, praktično pesnikom u pokretu. Ima dve knjige, jedna se zove Dobra knjiga, druga se zove Papir trpi sve, a pošto radio ne trpi sve, samo odabrane likove, evo NJVV Mite i danas u Zairu. Prošli put, ako se sećate, u stvari ma ko bi se sećao, ali ja ću vas podsjetiti, Mite priča o tome kako se mnogim ljudima dopalo ono što piše, a od svoje devojke dobio je i konkretnu pomoć. Učestvovala je u finansiranju, u samofinansiranju štampanja obe njegove knjige. I naravno, kako da čovjek posle svega toga ostane nezahvalan, zar ne? U stvari, zar da? Aj ti umeš isto da se zahvališ na svemu tome. Recimo svojoj inspiraciji si se zahvalio tako što si pogodio Bračni prsten. Naravno, Bračni prsten, ali postoji jedan mali problem. Ovu drugu knjigu koju sam objavio, Papir trpi sve, ne mogu da se oženim dok ne vratim pare koje sam uložio u knjigu, jer ja sam od budžeta za venčanje uzeo pare da bi objavio knjigu. Tako da jurimo sada promociju i da se to sve odradi kako treba i onda da kažem da i ona da kaže da i... Vidim, promocija je uspela, znači i brak će da uspe takođe. Nadam se da će biti ovoliko ljudi, koliko je bilo na promociji, će toliko biti i svatova i to je puna kapa. A pričamo o samom poslu radiovoditelja. Šta si radio pred radijskim mikrofonom? Sve i svašta i obično su za mene govorili ni od čega pravi nešto, jer nikada se nisam pripremao kao što to normalni ljudi rade, nego sam u svojeg bavio nekim drugim stvarima, gde sam zarađivao za kakav takav život. 2001. sam počeo, 10. januara ja mislim, i to noćni program je bio. Prvo sam bio slušalac normalno i javljao se u određene emisije, Radio Pingvin čuveni je bio u pitanju i javljao se kod raznih voditelja kako su se smenjivali iz noći u noć. Ja uvek sam kao imao nešto da kažem. A slučaj je hteo da sam baš tada radio noću. Čuvao jednu prodavnicu mobilnih telefona i to je tako krenulo. I onda su me zavoleli oni, zavoleli ostali slušalci, pa su me zvali u goste. Ja došao u goste, tu ih kao opčinio da tako kažemo i onda su mi ponudili da radim normalno bez plaćanja, da radim nešto i došlo je do te moje emisije prva emisija se zvala u stvari Iz čista mira. Kao iz čista mira pričamo o raznoraznim temama i onda je tadašnji urednik rekao, a pošto si Mita, što ne bude iz čista mita? I onda ostalo iz čista mita i umeđu vremenu 4 radio stanice su prošao sam ja u stvari kroz 4 radio stanice i hvala Bogu bez ikakvih reklama uvek sam imao dobar odziv publike i uvek je bila noć u pitanju i to oko 10 ili 11, u stvari 11 sam počinjao, čini mi se. I stari i mladi su slušali, mnogi su završili fakultete i škole, neki su vodili ljubav, neki su prali automobile noću da bi mene slušali, šetali kućne ljubimce, pa sa ovim spravama modernim takođe uspevali da slušaju i tako. A kaži mi, da li si onda na radiju ima običaj da isto vodiš program u stihovima? Dešavalo se i to, ne tako često, ali dešavalo se, zavisi od slušalca. Ako me dovoljno nadahni, ako on nešto kaže, onda krećemo malo ja, malo on i onda to tako ide. Ili kolega Tonac koji radi sa mnom, pošto sam ja mislim bio jedan od prvih koji je dozvoljavao i da čak terao kolegu Tonca da se i on uključuje u program, tako što će da viče s one strane, iz one sobe produkcije i to se kroz staklo čuje, ne čuje, ali dobar je efekat kod ljudi koji slušaju to. I onda tako. Onda smo ušli u istoriju. Mada tvoje pesme nisu neke koje baš moraju da se govore u noćnom programu, one mogu da se slušaju u pobela dana. Izbijaju razna osjećanja, ali ja sam isključivo radio noću, ali nisam ni u tim noćnim programima, odnosno emisijama, nisam koristio ružne reči. I opet sam i po tome se izdvajam, ako ne bar po kvalitetu, onda bar po tome što nisam koristio ružne reči u toku noćnog programa. A evo dokaza da Mita ne koristi ružne reči. Pesma Rastku Saviću, rođendanski poklon. Dragi Rastko, dobri druže, za rođendan tvoj se spremam, a na vratu ko da stoji uže, jer za poklon para nemam. Tuga ova sve veća i ubija tvoga Mitu. Nemam ni za buket cveća, ni za buket, ni za kitu. Pesmu ovu, a i ruke stisak, dajem ti od duše, srca, a u grlu stoji vrisak, nemaš ti na sve nas ca. Čim novčano na noge stanem i dugove svima vratim, s poklonom ću da ti banem, u kafani ručak platim. Dejan Dimitrijević, alias NJVV Mita, i danas, a i u sledećoj emisiji, da sa njim nastavimo,
ali ne izgotovimo Čića Miću i bez kraja priču. Tuce najlepših pesama iz isto toliko zajednih godina. Pa nemojte vi da tam drčete, molim vas, dobro. Godina 2007. Everybody's gonna love today, gonna love today, gonna love today. Everybody's gonna love today, gonna love today. Any way you want to.